Zanimljivo, tokom današnjeg poslepodneva zadrugari su odgovarali na pitanje gledalaca, jedno od njih je bilo upućeno Marku Miljkoviću. Pošto si poznat kao dobar organizator, ko će voditi Lunu kod gastu za kada izađe glasalo i pitanje? Vrlo vickasto, ako ikada bude trebalo da se vozi kod gastu za jaću, sve je već rešeno i dogovoreno, odgovorio je Marko. Ovo pitanje je iznerviralo Đoganivu, te je odmah morala i ona da se uključi. Uzet ću BMW i ja ću sama, istakle Luna.